ovo je moj izbor, ovo je Suzanin izbor, a moj izbor mora biti potpuno lični. I za mene je zgrada borbe u kojoj je radio moj otac, novinar Aleksandar Mančić, a odmah do borbine zgrade je borbin anker gde sam se ja rodila i provela prvih 7 godina svog života. Zato bih sa velikim zadovoljstvom želala da vam predstavim borbu koja danas slavi 99 godina postojanja i koja nije propala. Eto, nešto nije propalo u zemlji Srbiji, nešto ima tradiciju i ja nosim divne uspomene što se borbe tiče. Pa ajmo zajedno da vidimo šta je borba. Da li je život borba ili je borba način života? Ovo će biti veoma lična emisija zato što sam ja ovde odrasla i moj otac je bio novinar borbe. A ja sada sa velikim pijetetom i sa velikim poštovanjem i velikim zadovoljstvom mogu da predstavim direktora borbe, a to je Andrija Jorgić. Dobar dan i hvala na ovom prijemu. Mi smo došli ovde da snimimo borbu. Kako borba sada izgleda, a postoji već 99 godina. Nekada je borba bila novina koja se kupovala svaki dan. Kako je govorio Momo Kapor? Pa evo, Momo Kapor, upravo nakon završetka rata, roditelji su ga slali da kupi veknu hleba koja je koštala dinar koliko i borba. I odatle potiče ono čuveno, život je borba. Tako da je kupovao i život, vekna hleba život značila, borba je bila statusni simbol. Vi ste bili, to su bila komotna vremena. U zgradi borbe je održana prva predstava 1912, zar ne? Tako je. Pa se oglasio Studio B sa vašeg krova, je li tako? Jeste, i pre neki dan smo baš i prisustvovali gore, to je bilo 1. aprila 1970. I ono čuveno dobar dan je rekao naš doajen glumišta Ivan Bekjarev. I redovno je dolazio, rado je dolazio na svakom našem obeležavanju dana borbe, prisustvovao. Nažalost, više nije sa nama, ali ga se mi rado setimo i evociramo te neke uspomene. A ono što ste spomenuli za Telje 212, da, prvu predstavu o Telje 212 je odigrao upravo u ovoj zgradi, u prizemlju, gde je prepodne služila sala za sindikalne sastanke, uveče to bila pozornica. I dole u onom prvom delu, da kažem u prvom nivou, je moglo da stane 200 stolica i 12 na galeriji. Po tome je Telje dobio ime. Borba je danas prepuna mladih ljudi, redakcije su pune mladog sveta. Vi za sada izlazite, što je veoma čudno, besplatno jednom mesečno. Pa uopšte nije čudno. Jeste čudno, danas se sve naplaćuje. Pa sve se naplaćuje, ali znate kako? Mi kad smo pokrenuli ponovo borbu posle godina neizlaženja, tačno 11 godina borba nije izlazila, a mi smo skoro i obeležili prvu godišnjicu ovog našeg časopisa. Znate kako? Kultura nema cenu. Koju vi cenu da odredite na jednu ovakvu novinu, na jedan časopis koji se bavi isključivo lepim temama kojima je ova naša Srbija prebogata. Mi smo negde mislili da se ne posvećuje dovoljno pažnje. To je jednostavno naša obaveza prema ovom brendu, prema ovih 5 crvenih slova. Prema ćiriličnom pismu, borba izlazi na ćirilici. Prema štampanim medijima, na taj način smo dali podršku štampanim medijima da pod ovim našim srpskim nebom ima i dalje mesta za štampane medije, da oni samo treba se bore, da pravovremeno i istinito i objektivno informišu svoje čitaoce i tu neće biti nikakvih problema. Elena Stojanović, glavna je odgovorna urednica borbe. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Kako izgleda danas raditi u borbi, u ovakvoj jednoj redakciji? Pa, našu redakciju čini većino mlada ekipa. U pitanju su studenti koji su zaista vredni i voljni da rade, pogotovo kada su u pitanju teme kojima se mi bavimo. Tako da smo onako i užurbani i vredni i po terenu i po dešavanjima i po našoj arhivi. Osmišljamo tekstove, smišljamo plan za svaki naš broj, tako da smo onako vrlo kompaktni. Jednomesečno izlazi list, tako da imate dovoljno vremena da ga osmislite, da ga formatirate. Koliko tu ima stresa? Verovatno je stres pred samu štampu. Pa jeste onako da kažemo nekim manjim dozama. Mi smo
naš časopis pokrenuli prošle godine kada je i počela ova pandemija i on, što se tiče tih kulturnih dešavanja, ono o čemu mi pišemo, mnoga su otkazana, mnoga su pomerana, ali smo eto uspeli da pronalazimo i teme vezane za kulturu, turizam, ekologiju, obrazovanje, sada je to još malo bolje, obzirom da su tu i pozorište, bioskopi sada to sve radi, tako da nema mnogo stresa. Imamo dovoljno vremena da spremimo i strane i fotografije, tako da sve ide stvarno dobro. Evo vidite ovu fotografiju. Borba, ulaz, a ovo je ulaz u Borbin anker. To je bilo, adresa je bila Marksa i Engelsa broj 9. Pa ovako brojimo 1, 2, 3. Ovde sam se ja rodila i tu sam provela prvih 7 godina svog života. Moj tata je bio novinar Borbe i mi smo tu živeli. U zajedničkom stanu. Naravno, današnje generacije nemaju pojma šta je to zajednički stan ili što bi Rusi rekli opšte žitije. Bilo nas je, boga mi, dosta unutra, ali je stan bio veoma prostran. Volela bi danas da ga imam ili makar da ga posetim. Sećam se ovih kamiona koji su odnosili i raznosili po gradovima ondašnje Jugoslavije primerke Borbe. Sećam se tog ogromnog formata i uvek je to bio pomalo i predmet šale kao veliko ko Borba. I drago mi je da smo ovde danas. Moj tata je recimo pratio u Domu garde u Košutnjaku, pratio suđenje Draži Mihajloviću. I ovde verovatno ima puno zabeleženih događaja kojih sam možda i ja bila svesna ili nesvesna, jer sam bila mala. Gospodine Andrija, ja sam vama obećala da ću vam pokazati jednu fotografiju. Snimljena je prilikom prve posete maršala Tita Velikoj Britaniji, išlo se brodom Galeb. I na palubi je snimljen maršal Tito i tri mlada novinara, sa njim onako vrlo ponosni. Jedan od njih je moj tata, evo ovaj ovde. Ovde, to je Aleksandar Mančić. I, dobro, fotografija, ali ova fotografija krije jednu malu tajnu. Zato sam pitala, imate nož, imate makaze? Imamo i nož, i makaze, i peču. Malo smo se namučili. Malo. Ali evo, iz ove fotografije smo otkrili ovo. Službeni portret maršala Tita iz neke, to je već mirnodopsko vreme, verovatno su dobili to tada sa tog putovanja. To su definitivno 60. godine. Da, lep bio Tit. I Staklorezac me pitao što da radim ja s ovim. Pa kažem, ostavite ih zajedno, kad su zajedno do sad bili, jer moj otac je bio komunista, ali on je pravi, pun ideala, zato je valjda i radi u Borbi, ili tako? Tako je i ne treba to ni razdvajati. Tako je. Sad ću ponovo da nosim ovo na uramljivanje, jer smo ga raskupisali. Eto, to je neka istorija zabeležena fotoaparatom i odnosi se baš na ovu kuću. Koliko su stare ove mašine? Ove mašine su stare 15 godina. Tako da kažemo, to je i novije proizvodnje, nešto, hajde da kažem, još uvek vrlo, vrlo savremeno ovde, tako da i ova štamparija Borba, mogu slobodno da kažem da je u ovom momentu jedna od najsavremenijih štamparija na Balkanu. Aha. I nama je drago što nose ime Borba i da se zajedno sa nama ovde u kući bore za Borbu. To je sve digitalizovano, je li tako? Eno, vidim ekrane. Jeste. I recimo može i nekoliko desetina hiljada primera kada se oštampa u toku jednog sata. Tako je. I gde se sve može naći Borba danas? Ajde da ponovimo. Znači, Borba za Beograđane, osim ovih akcija podele koje vršimo na trgu Nikole Pašića periodično, Sandučića, mogu doći na ulaz sa trga Nikole Pašića ili ulaz iz Kosovske u zgradu Borbe, javi se dole čovek od naših domaćina. A mi se gledamo u celom regionu. Gde je u Srbiji još? I preuzmu. A u Srbiji, u svim kulturnim centrima, u bibliotekama, pozorištima, čovek, ajde da kažem, iz Niša, Nišlija, neće dolaziti u Beograd, javi se u svoj kulturni centar u Nišu i preuzme svoj primerak i postane naš verni čitalac. Da. I šta je ovo?
Ovo je čitaonica. Čitaonica u novinskoj dokumentaciji gde vi možete da dođete svaki dan, uzmete neki od tekstova ili biografiju, sednete ovde, omogućili smo sve uslove i da uživate, naravno, ne samo u ovom stolu, nego i stolicama. Hteo sam da kažem da ovo potiče iz 1937. Mi smo to sačuvali, to je bio u bivšoj zgradi vremena. Znači, na jednoj od ovih stolica je sedeo Isto Jedinović, koji inače kažu da je svoje vremeno i kupio. Tako je, da je svoje vremeno on i kupio ovaj stoj i poklonio ovaj zgradi vremena. A nakon toga su sedeli svi naši, da kažem, znameniti koji su obeležili ovu kuću, pa i oni političari poput Lazara Mojsova, Petara Gračanina i svi koji su dolazili, pa i Pele sedeo na jednoj od ovih stolica kada je dolazio u posetu zgradi borbe. Jel, sve ima tamo na onom panovu, jel ima, tako? Ima sve. Da. I sve je to tako tu poređano, popunjeno. Tako je, ovo što vidimo ovde u ovoj čitaonici, to je samo jedan mali delić. Ovde nije ni 5% onoga čime raspolaže ova kuća. A to ćete imati prilike sada da vidite. A postoji mogućnost da nekome poklonite za rođendan? Tako je, jedno vreme je to bilo jako popularno, mislim, još uvek je, da kada neko dođe kod nas u novinsku dokumentaciju i traži Veče novosti ili Borbu ili bilo koju ovaj, drugu dnevnu novinu na određeni datum, na primer 17. maj 58. ne kaže zbog čega treba, ne traži neki određeni članak iz tog, nego hoće da pokloni nekome ko je rođen na taj dan, da to bude poklon za rođendan, šta je tog dana bilo kada se taj neko rodio. To je fantastično, mislim da lepši poklon ne može čovjek da dobije. A to se ne odnosi na milenijalce. Mi odnosi se na sve. Ova prostorija čuva biografije znamenitih i poznatih ličnosti. Dakle, sve ono što je pisano o toj osobi u svim dnevnim novinama od prvog broja na ovamo. Borba čuva tajne ovoga grada, ove zemlje i one nekadašnje velike zemlje u kojoj sam ja živala, jel, i moja generacija. Pa mislim da je vreme da se nekako na ovom mestu i pozdravimo i da vam se zahvalimo. Andrija, eto, više nazovem da je gospodin Andrija Jorgić, prosto, eto, kao da smo se zbližili kroz ovaj obilazak, da vam se zahvalim što ste nam omogućili i nama kao ekipi, a i našim gledaocima, da vide neke stvari koje su obavijene i velom tajne ili prosto velom zaborava. Ne smemo zaboraviti naše korene. Pa upravo zbog toga smo danas i ovde. Drugo, vi ste prijatelj ove kuće, vi ste bukvalno borbaš. I jednostavno, i mi vas doživljavamo, i ja mogu i slobodno i na ti da se obratim, ne bih pogrešio jer smo mi jedna mala porodica. Da. Hvala vam još jednom.